Zašto je nama Kosovo oduzeto? Zato što smo mi odbacili Boga, zato što smo se mi pokvarili. Kosovski problem može sutra se reši, kad bismo se mi doveli u red. Ali mi nećemo se dovoditi u red. Ljudi neće da se dovode u red. Ja znam da se ovo neće svideti mnogima, ovo što ja pričam. Organizuju se protestne šetnje. Mirni protesti. Ti imaš da gori kuća. Pazi, gori kuća. Kako ćemo da rešavamo to što gori kuće? Tako što ćemo da šetamo. Sa bakljama ćemo da rešimo kosovski problem. Znači, moramo svi da kupimo baklje, da izađemo na ulice i da vrtimo. I onda će kosovski problem ovako se reši. Kad bi se zezali, naravno. Znači, jedini način da se reši kosovski problem, jedini je način da se reši moralni problem, je da mi krenemo da sebe dovodimo u red. Ali ljudi neće da rade na sebi, ljudi hoće, ljudi vole pobunu. Znači, ljudi hoće da budu kao Lucifer, kao Satana, da se bune. Samo se bune, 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 samo pobuna. Ljudski način rešavanja problema, rešavanja, je pobuna. Kroz celu ljudsku istoriju. Ljudi neće da se dovode u red. I zato će problem da se nagomilava, i zato će ljudi da kukaju kako im je neko drugi kriv. I to je jedna mantra koja se ponavlja kroz vekove. I problem ne može da se reši.